Bele kući. Na Žižu. Znao sam. Znao sam i ja. Pitanje je Zanu. Jaoj, šta je ovo? Menjajte igru! Najzanimljivija je Anči, najzanimljivija. Mali bi se jebala sa mnom. Čekaj da se setiš. Nekih okolosti. Možda. Znači, možda, možda. Znači, možda. Ara, pitaš. Opet ja, mogu da prepustim neko pitanje.